Maja je onako dosta kontroverzna učesnica, o njoj se priča, o njoj se govori, ima dosta fanova, ali opet ima i dosta nekih hejtera koji ne podržavaju. Pa kako na vas utiču ti loši negativni komentari o njoj? Pa to da, ja nisam nikad doživio neku neprijatnost na ulici, Maju obožavaju. To što ona tamo radi, to je njen posao, ako ima neki stil igre. Ali Maja se ne folira, ona ide srce, kad voli, voli, ali to što su njene neke pogrešni izbori, ja to ne mogu da utičem. A na šta mislite kad kažete pogrešni izbori? Šta vi smatrate da je nešto što je uradila, što nije trebala ili tako? Pa to, ti momci s kojima se tamo ima neke odnose, to ja uopšte ne podržavam. Su to sve ljudi koji su taktički ušli u zadrugu da bi se preko Maje došli do neke slave i do nekih ostajale što duže u toj zadruzi. Ali Maja ide srca, ona se zaljubi i kaže ja ga volim i tačka. Da, emotivna je, iskrena je. Emotivna, da. Ali blizina čini svoje. Vidimo šta rade tamo ljudi i koji su i u braku i koji imaju i decu napolje. Sva se to dešava. Ali mislite da te neke veštačke okolnosti u zadruzi promene ljude, promene njihovu ličnost od onoga kakvi su oni napolju i kakvi su unutra, ili mislite da ovde baš izlazi, dođe do izražaja njihova ta prava ličnost i loše i dobre strane? Tačno što ste rekli, to dolazi do izražaja. Može čovjek da se folira 1, 2, 3 meseca, ali već dugi vremenski period to ne može. To se na kraju vidimo kako šta se dešava sve u zadruzi. Da, a Maja je recimo osoba koja vodi se to i emocijama i srcem i to je nekad skupo košta. Ona ide nekad i glavom kroz zid, bukvalno. Ona je imala situaciju da je udarala glavom u zid, skoro se desilo ovo da je udarila u prozor. Kako reagujete na te neke njene fizičke pokušaje samopovređivanja i ostalo? Evo, baš sam sinoć dobio klip od nekih njenih fanova, to su njeni prijatelji, ne mogu da ih nazovem, pošto oni puno vole Maju, non stop mi pišu te devojce, pošto ja često izlazim i nemam vremena i radim neki privatan posao, toliko da se bavim zadrugom, jer ranije sam više gledao, ali sad sam malo i zbog svog zdravstvenog stanja smanjio. Ona je proletela kroz staklo. Ja sam bio van sebe, ali Bogu hvala, ništa joj se nije dogodilo, ali sinoć sam baš slučao, kaže, ja dobijem pomračenje. Ja tog trenutka niti šta vidim, niti bilo. Je li se Maji dešavalo to i dok je bila na polju, recimo? Je li imala tako neke situacije gde je reagovala burno, čak i rizično po sebe i u svakodnevnom životu i pre zadruge? Ne, ne, Maja živi sasvim neki normalni život, ali kad se zaljubi, ona je tako, znamo šta je bilo sa carem tu u Beču, kada Maja igra otvoren igru, ona kad te vole, ona će ti da poslednju kap krvi, ali nemoj slučajno nešto da joj radiš iza leđa, kao što vidimo, ljudi su na sva spremni, oni znaju da je Maja u ljubavi. Takva, i onda je udaraju tamo gde je najslabija. Za Majine te neke veze, ljubavi u zadruzi, pa sad recite mi, je li ima neko ko vam je baš smeto, recimo, što baš niste odobravali neku njenu vezu? Pa naravno, kada je bila ustupila sa onim Janjušem, kako se zove, u vezi, on je tada bio oženjen, ja sam pokušao na sve moguće načine da to rasturim, ali ljubav je slepa. I ona kada je na kraju videla šta je on uradio, da je kakav je on čovek, desila se ta neka i neželjena trudnoća, i on je pobegao kao kukavica i ostavio je na cedilu. Evo, tada je Maja prekrižila njega za ceo život. A vi isto tako smatrate njega? Jeste ga onako precrtali za uvijek ili... Pa osim ovog malog Bilala, ja nikada u životu nisam se čuo, kamo li video sa nečkim. A ovaj nasilnik, ovaj Filip Car, onaj kreten, kad je letos maltretirao Maju, on iz Zola i još neki tip, kad sam ga pozvao, dva dana isključio telefon, nije smio da se javi, da se vidi sa mnom. A kad biste morali birati, recimo, između ta dva zla manje, koga biste izabrali, Janjuša ili Cara za Maju kao partnera njenog? Pa izabrali Marka Markovića. A zašto njega? Pa znate, Maja je bila sa njim neki 7 dana, neka kao ljubavna vezica, ali Maja neće to. Maja voli da to pršti, da je to, da grmi, ali na našu štetu i na moje zdravlje. Nije to lako gledati kao roditelj. A šta li ima nešto što se možda vi kajete zbog Majinog ulaska, nešto što je baš vas onako pogodilo, povredilo ili je podržavate baš u svemu bez ikakvog nekog, bez ikakve rezerve? Ne, ne, podržavam ja Maju sve, ja ne podržavam Majino ponašanje, ovo što sada radi, to niko normalno ne bi podržao da prolačiš glavom kroz zid ili tako i da se zabavlja sa tim carem koji oni ne, oni su Zola, Car, Janjuš i ne znam kako se zove, i Boki. Oni su danima sklapali strategiju kako da unište Maju Marinković u to metno selo tamo. Jer su tamo oni dovodili neke moje prijateljice i oni su sve pričali šta će oni da rade Maj. Čak su i meni pokušali da se svete na neke načine, ne bi ja to zbog javnosti, ko će meni da zapali kola, ko će meni da sačeka negde. To su gluposti, ali oni su sve to imali u planu. I oni, vidite koliko oni mene spominju, koliko oni mene mrze u zadu. Tak i ovo, tak. Spominju mi, otac mi je trenutno u bolnici, stari čovjek, da on spomeni da mi otac umre, da umrem i ja, da Maja nema pokolenje, da želi joj smrt, da mi čak i mom psu Leo želi smrt.
Zamislite koja je to mržnja. Ali mislite da je ta mržnja samo uslovljena upravo tim reality igrama ili su zaista to neki loši, kvarni ljudi i van svega toga? A to je on to pričao o sebi. On je prve godine bio sa Minom Vrbaški, isto uništio devojku. Aleksandri je napravio haos za Slavu, sve za Svetog Nikolu. Sanji Stanković je šou napravio u sred emisije, tamo narod pita. Maju Marinković vidimo šta već radi, to je nasilnik. A čuli smo što je skoro rekli na televiziji. Sve sam to video i čuo u medijima i na televiziji. Da je neku devojku i pretukao, šta je radio tamo od silova, nemam pojma, u Crkvenici, da nije smeo prošle godine da se vrati dok to nije speglao. Znači, to je jedan nasilnik i to ne da je Bože ni u komšiluku, a kamoli u kući. Kad biste sreli Janjuša, šta biste mu rekli? Ili ima nešto što biste hteli mu kažete lično u facu? Ne, pa oni meni nebitni, oni su meni nebitni ljudi. Samo taj Carovo mora bi da mi ponovi to u lice. Ja sam ga zvao 2-3 puta da se vidim čiju si ti čerku maltretirao, jel? Ali on nije smao da se javi na te. Ma ne bi, to je sve reality show, ali naravno da bi joj vezao kao kuciju, prošao je toga kao Lea po knjez Mihajlove malo, za uce, kao Kristijan. Zamislite ko je on Dasa, Kristijan pred svojom devojkom u zaduzi tri minom za uvo i noga u zadnicu i napolje iz kuće. Zamislite to poniženje. On se plaši mačka, on se plaši krinovite i on glumi tamo nekog mangupa, Sunđer Bob, nebitan lik. Kažete mi sad, recimo, cara, kad biste njega videli, ili ima nešto što biste njemu rekli, ili ima nešto... A gde on sme da se sretne sam? On izmišlja neke tamo nebuloze, neke neistine. Skoro je bio u jednom noćnom klubu ovde, da, noćni klub, svira muzika, svašta se dešava tu. I tamo je počeo nešto da, neki moji drugari su ga izveli napolje, on je plakao kao malo dete. To može da potvrdi jedan gospodin sa bradom, ovde iz Knez Mihajlova, vi vrlo znate s kim si ja družim, pa je on ga je spasio. On je kao devojčica jedna plakao. Toliko o Filipu Caru. Jel mislite da on glumi samo pred kamerama da je neka faca frajera, da zapravo nije? On glumi samo kad je to obezbeđenje. Samo kad je to obezbeđenje. On možda se sili na pecom i necom, oni su deca od 20 godina, on je prema njima, ali on je uopšte nebitan decu. Nekog slabijeg? Ma da, on može te devojke da šultira, vidimo šta je i Dalila u prošle godine doživjela sa njim u hotelu, tamo polurazbijao devojci sve živo, pa Maji bacio 30 džaka, bacio jezero. Ti možda baciš radi gledanosti, radiš ovo, a ti 30 džakova da izručiš u jezero. Pa znate koji je to novac, kao bi Maja ima garderobu tamo. A to kaže o njemu, znači, ako od kuće imaš ženu i sestru i tako, majku i sestru i tako se ponaš, to je van pameti. Kako komentarišete to što neke zadrugarke posle toga se bave, recimo, OnlyFansom, raznim nekim tako stvarima, je li to podržavate, da biste podržali i kod Maje tako nešto? Ne, Maja ima dovoljno novca i od mene ima dovoljno kapitala, to je od Majinog deda, nam je dosta ostavio da se mi troškarimo, to Maju uopšte nije potrebno. Maja sve devojke voli da rade selfie, ali nikad niste, nijednu Majinu nagu sliku niste vidjeti. Nek mi neko pošalje, ja ću mu dam koliko traži novca za tako nešto. Znači, te fotomontaže, to ne. Ali mislite da su žene, recimo u zadruzi, generalno u realitiju ili u svetu slavnih, mnogo više na udaru da ih tako optužuju za to da su promiskuitetne, da se slikaju gole, mnogo više nego muškarice, da muškarice čak i hvale, recimo muškarac sa ženom kada prevari, u nekog u zadruzi on ispadne opet frajer, a ženu napadaju. Zašto to tako se dešava? Pa ne znam, ja gledam malo svete drugim očima, mi smo isto muško i žena, samo što su nama polovi različiti. Imamo ista prava, sad to je meni sve normalno. Ja idem i po klubu, da li muško s muškim, jer to mene uopšte svako bira svoju sreću. Ja podržavam ljubav. A mislite da je Maja tako dobra za druge i hoće uvijek da pomogne, a loša po sebe, čak eto tako i na taj neki fizički nasrtaj sama na sebe. Zašto Maja ima tu neku samodestruktivnu crtu? Pa to je zatvoren prostor, ona takve stvari ne radi napolje. Bar nije radila, imala tog dečka, ali od 20. do 25. godine to više nije dete od 20. i sada. Ja Maju ne poznajem više ovako. To je tamo neki vlada, tamo kradu hranu, tamo su svi prevaranti, laži, ono. Tako da je Maja više nepoverljiva, ona nikome više ništa ne veruje. A jeste brinuli za Maju kada je izlazila taj noćni život? Tu je opet puno i kriminala, droge, alkohola, raznih situacija. Pa Maja bila nekad u nekoj ozbiljnoj situaciji gde je mogla da bude, recimo, u sukobu sa zakonom? Ne. Sve te klubove i sve to su moji prijatelji, jer sam ja nekada držao obezbeđenja. Mene svi znaju u ovom gradu. I pored mene, naravno, znaju Maju. To nema trenutka, videli smo ti čerku ovde, videli smo ti čerku. Neki put njoj to smeta, ali i sve informacije dole, ovaj grad je mali, mi se svi znamo koji izlazimo. Tako da nikada nije imao neke probleme. Kako vidite Majinu karijeru i njen razvoj posle zadruge? Jel vi podržavate da ona uđe ponovo u neki realiti, da nastave se bavi javnim postom ili biste više voleli da ima neki mirni i porodičan život? Znate šta, Maja ima 25 godina.
predugo je ona već 5 godina, ona je već i istrošena i izmorena. Ja nisam bio ni sada da uđe, ali ja, pošto je sad dobit će i svoj dom na glavom, da ona bude samostalna, da bude sama, samo ne plaća Geriju, da ne plaćam ja više infostanove. Ja. Sad ćemo da, Bože zdravlju, da je otvorimo jedan, pošto ona završila za frizera, jedna kozmetički salon i ona tu nek se bakće, ona je popularna, ima tih djevojčica koje Maju obožavaju, pa ili neka napravi neki studio za modni studio, pa neka tu šije haljine, neka radi nešto. Od mene je bilo dosta. Hoću ja malo se posvetim sebi. A mislite da je Maja dobar uzor tim nekim mladim devojčicama koji se ugledaju na nju, koje prate svaki njen korak? Sad, šta je dobar uzor, šta nije? To je sve, ono što ona radi tamo, to se meni kao ocu uopšte ne dopada i ne bi ja želio ničija devojčica. Ipak to je zatvoreni prostor, dolazi do nekih seksualnih, nije to ni malo lako ni kao roditelju gledati, ali to je tako i ja ništa tu ne mogu da promenim. Kako komentarišete recimo neke plastične operacije, neke tako promene, što je li vi podržavate to ili ne? Pa znate šta, ako neko ima nedostatak, devijaciju nosa ili već, ako ima neki kompleks, ako ima, izvinite, malo pretvrsi ili tako, to je tako vreme. Ja sam rekao Maju da kada hoću da stavim grudi, izvoli, 3.500, plati. Sasvim mali je, ali to sam platio i ja, nije platio neki čikica, neki dedica, ona dođe kod mene, daj mi toliko i toliko, da. Ali šta je radila, zubiće, nosići i pretpise, ništa ona nije toliko na sebi, a to što se sad oni tako šmika i ovo, to je heluron neki koji ispari vremenom. Ali videli smo da ona to voli, ja tu ništa ne mogu više da utičem. I samo za kraj, kažete mi, koji bi bio po vama idealni, recimo, neki muškarac za Maju? Kakav njoj muškarac treba, zapravo? Pa njoj treba neki ozbiljan dečko od 35-6 godina, koji zna šta hoće, koji bi mogao da shvati Maju, ko je Maja Marinković. Jer ona ne voli mnogo da izlazi preko dana. Ona kada je sa njim, ona bi sa njim išla po planinama, morima, ali bila bi uz njega. Kao što vidimo u zadu, da ona voli neku sigurnost da bude tu pored njega. Eto, bi ja njoj poželio da nađe svoju mirnu luku, ali vidjet ćemo, to je Maja Marinković nepredvidiva. Jel bi vam smetilo da Maja izlazi sa nekim muškarcem vaših godina ili možda čak starijim od vas? Pa, ljubav ne zna za godine. Ljubav je slepa. Ja bih voleo da ona tu bude 10 godina, to bih ja voleo, a šta će ona da uradi u životu? To 10 godina, to je najidealna neka relacija. Spomenuli ste kao, eto, ljubav je ljubav, pa bi vam svetlo da Maja nađe recimo i devojku ili da su zadruzi smuva sa da bude kao što matora ili neko. Šta mislite o tome? Jel bi vam to smetalo ili bi to ne bi predstavljalo problem? Pa znate šta, smetalo bi mi, ali šta ja tu mogu? Ipak Maja voli, vidimo da smo da voli muškarci, ali nikad se ne zna. Tamo se čuda dešavaju.